I da zajedno čestitamo Danici Maksimović jednu izvanrednu nagradu. Dobrodošla, Dano, i bolje da kažemo... Bolje vas naša, hvala vam. Šta za glumca znače nagrade, pogotovo ovako Zona Zamfirova, to je jedno prestižno priznanje. Pa nije klasično izvođenje i meni je drago da smo malo pomerili stvari, zato što su, kako bih rekla, ta neka izvođenja mojih koleginica u ranijim ovim predstavama bila onako više tradicionalna, a ovo je Tetka Doka 21. veka, pošto ja želim ispred da budem... Tako sam to... Lepo je bilo raditi sa mladima, sa rediteljem Kokanom, sa Mladenovićem, sa Dugalićem, sa Bosiljčićem, sa Malom Ivanom. To su stvarno imena sa kojima je zaista bilo zadovoljstvo. Ja se nadam da sam ja njima... A sad gledamo nešto. Zašto si stvari dovela Branislava Lečića? Dobila sam nagradu, samo da kažem, Ćurana, ali imam ja dosta, dovoljno nagrada. Sad nacionalnu penziju, ako se uopšte ikada više bude... O tome raspravljalo. A Branislav Lečić, evo vidite nas tu, to je jedna lepa kancelarijska priča. Ja vidim dve dame ovde, ne vidim njega. On će se pojaviti kasnije, a odabrat će naravno mlađu. To je nje, kao i u životu. Ali da ja predložem da vi... I tako sam besna. Da vi u ovaj Indigo uzmete još jednog glumca Kojića, Dragana Kojića, Kebu. Njemu se ti dopadaš i imat ćeš društvo. Uključen si, dođi 21. Šta je 21. Ustanova kulture Palilula kod Pionira, tamo pokušamo da napravimo novi ambijent kulturni i bit će predstava Indigo u 20 časa. Inače, je li ovo predstava igrana u Beogradu? Igrana, da, u Domu omladine, kako da ne, na Čukarici. Mi smo putovali u Kanadu, naši ljudi su bili oduševljeni, znači Toronto, Vancouver, proveli se i uživali. Priča je o... To Keba zna, kad mi dođemo, naši ljudi jedva čekaju da čuju naš jezik. I nedostaje pravi glumica i glumišta, nedostaje u dijaspori 100%. Bravo. A priča je o dve dame različite generacije, ali tako? Ja dobijam otkaz. Momentalni, on mi donosi koverat na sto i ja kako ulazim na scenu, otvaram koverat. To se događa sada, ja, gotovo, ovo je... Ne, sad će se poljube njih dvoje. Da, i to je predotkazno stanje za tebe. Da, to je potpuni šok. Ali dobro, život je takav, idemo dalje. Ja se združim sa ovom mladom damom i ukažem joj na neke pojave u društvu koje će da je sačekaju, kroz koje sam ja prošla. Ali naravno ti ne priznaješ da će to biti isto kao što je bilo... Pa ne, ja inače igram lika koji je tu iz nekog ne njihovog statusa. Evo je radnik u firmi, ali se zaljubio u mladu koleginicu i polako je osvaja. I cela priča je ljubavna u stvari. Između njih, bez obzira koliko se u početku svađaju. I naravno između njih. Ali životna, toliko savremena i gde god smo bili, mnogo puta su nas vraćali da dođemo ponovo. I zaista, mislim da smo... I divni aplauz. To je naš Premović, Dule Premović, napisao tekst domaći koji, eto vidite, jako lepo prolazi. A mi smo u ambiciji da od te ustanove kulture napravimo jedan centar koji će biti zanimljiv i nov u smislu upravo tih savremenih komada koji izazivaju pažnju i laku identifikaciju sadašnjeg sveta sa pričom. Lepa je sala, ne možemo da kažemo da nije, on je sad uređeno i sve je. O, evo nam i Cakane, naše divne, naše devojke. Evo, ja sam te najavila. Naša londonska Cakana, vidi se da je stigla iz Londona direktno. Jel' tako? Hvala ti, Danice. Ti si kao iz Pariza. Je, hvala. Eto, kompliment. Ali malo Pariza. Italija više. A Italija, jesu. Kao što vidite, ja više njima ne trebam. Oni mogu sami. Emisija je ispuštena iz ruku. Evo, zovemo vas sve 21. na našu predstavu, gde ćete se zaista zabaviti i posle toga ćemo sedeti da se družimo. I da pevamo. I da pevamo. Jel dajemo neke karte? Kako da ne. Može, oni koji se pojave, a da su rekli da su ovo gledali, to mora da se sad najave. Evo, mogu li studenti Vojne akademije? Mogu, izvolite studenti Vojne akademije. Zove vas ja lično, izvolite, možemo odmah da pođemo pa da dođemo do 21. I da se do 21. čekaš. Dragica Radosavljević, Cakana, Žubor, voda, žuborila i odnela Indigo niz vodu. Ajde, sve. Poznate li čoveka sa vaše leve strane? Kako da ne. On je sada u civilnoj uniformi, ali u seriji je, boga mi, jedan bata, vojno lice. Načelnik Vojne akademije. Načelnik Vojne akademije. Branislav Lečić, Leko, reci nam ti svoje iskustva sa snimanjem ove serije.
Pa prvo, ja sam imao, mislim, u početku, pre samog snimanja, divno poznanstvo sa ljudima koji su i upravljali i upravljaju dan danas Vojnom akademijom, od načelnika Vurune, drago kolega koji će imati priliku. Ti si u stvari Vuruna? Pa ja sam u seriji to. Ti si u seriji Vuruna? Da, načelnik. Ali zanimljivo je koliko mi je Vuruna u stvari pomogao da celu ulogu, negde naravno nenamerno, nego iz privatnog kontakta i razgovora, vidim koliko je to i opušteno i koliko je ljudski i koliko je taj kontakt sa polaznicima važan. Tako da sam ja to i primenio u ulozi, mislim da je to naišlo na jako pozitivan efekt i kod pitomaca, ali i kod publike. E sad, pošto Danica žuri, a neće da ide bez tebe, a ti moraš da pričaš ovde. Ja imam žarku želju da vas držim što duže, ali ajde da ne preterem. Niste rekli šta još radite, malo pre smo vidjeli, obnavljate ta Indigo, aha, ali pored ove serije od večera ste, gledamo kratko, gde ćemo te još kratak gledati. Neki redosled događanja jeste 21. naravno Indigo u Ustanovi kulture Palilula kod hale Pionir i sa početkom u 20 časova. 22. u 18 časova u istoj toj ustanovi je prezentacija ovog edukativnog centra Lekarto, o kome smo pričali, javni čas, a 7. marta je premijera u Jugoslovenskom dramskom pozorištu novoga komada koji se zove Unosno mesto Ostrovskog u režiji Egona Savina. A tema je korupcija i mislim da iz onog vremena na najbolji način pravi asocijaciju sa ovim vremenom. Ja tako mislim da smo mi izmislili korupciju, ali malo pre sam nešto čitao Radoje Domanović, pa evo sad ovo. A mi smo umeli to da pišemo i naši su znali da prepoznaju i u prošlom i u sadašnjem vremenu.